Turizam je grana koja će u Srbiji ove godine umjesto predviđenog rasta po svemu sudeći zabeležiti gubitke, ali sa slabljenjem virusa i ukidanjem mera polako kreću i putovanja. Kampanja Turističke organizacije Srbije koja poziva na odmor da ga provedemo u svojoj zemlji, kaže otputuj daleko, a ostani blizu. I zato evo predloga, govorimo o Staroj planini i lokaciji koja konstantno beleži rast među turističkim mestima u Srbiji. Goran Karadžić, direktor SP Resorta Stara planina je gost jutarnjeg programa. Dobro jutro. Dobro jutro. S obzirom da je juče, pao sneg, da li se nastavlja na prekinuta zimska sezona? Pa nije nešto čudno jer ovde je padao grad, koliko sam čuo, tako da je bila mešavina snega i grada, ali nekako možda i to je normalno na 1500 metara nadmorske visine, pa do 2169 koliko iznosi krov Srbije, to je planina Midžor, tako je. Ali se nije zadržao? Nije, jer temperatura ne dozvoljava, ali u svakom slučaju ne sumnjam da bi javno preduzeće skijališta i direktori svi tamo reagovali brzo i da krenemo sa skijanjem u maju. Upravo zbog toga, zato što i ta zimska sezona jeste prekinuta uvođenjem vanrednog stanja i celokupne situacije. Jeste li procenili gubitke? Ovako, ne možemo još da procenjujemo gubitke jer skoro smo krenuli da radimo, ali u svakom slučaju za taj mesec, za mesec i po dana od kad smo prestali da radimo, to mi smo 20. marta svi prestali da radimo, u tom smislu kad to kažem prestali, slušali smo mere koje je donosila vlada Republike Srbije, predsjedništvo i naravno stručnjaci, to jest lekari, ali u svakom slučaju šteta je velika, pre svega će biti šteta za turizam svetski da kažem, ali isto tako važno je da mi budemo zdravi i to stvarno sad pre svega vodimo računa o tome da se bezbedno i dolazi pa i na Staru planinu u naše objekte, ali i u sve ostale da kažem turističke destinacije u Srbiji. Koje ste mere vi sada preduzeli za one koji borave na planini? Pa to je lako. Generalno, kad kažem lako, ništa nije u ovoj pošasti bilo lako, ali u svakom slučaju, pre svega bezbedonosne mere u zdravstvenom smislu, ali slušali smo ono što kaže predsjedništvo, pre svega lekari što su pričali, ali struka, ali isto tako i predsjedništvo, to je sve relevantne ustanove. I onda, kad dođete kod nas na krov Srbije u SP Resort, prosto pre svega vas čekaju dezinfekcione barijere. I onda ljudi se već i po mirisu, a i po onome što vide, osete bezbednije. Ali isto tako dolazite bezbednim putevima. Naša operativa, da kažem državna operativa u građevinarstvu, pa samim tim i u niskogradnji, to je s putevima Srbije, radili su punom parom i za ovo vreme. Naravno, uz određene mere bezbednosti, ali se radilo. Kada govorimo o merama bezbednosti, da se vratimo samo na ovo šta turisti mogu da dobiju, da li radi spa centar, to je pitanje koje svi postavljaju kada odlaze. Sve radi u hotelu, ono što je najnovije, to je pre par dana smo dobili upravo meru bezbednu, da može u jednoj prostoriji se nađe do 100 ljudi. U tom slučaju imali smo prošli vikend mi malo slatkih muka, jer nam je bilo preko 170 ljudi u hotelu i za nas je bilo začuđujući, pošto statistike trenutno pokazuju da od 380 turističkih objekata u hotelijerstvu pre par dana je bilo samo 200 ljudi, a mi smo imali prošli vikend preko 170, a isto tako očekujemo sad i ovaj sledeći vikend. Ali počeli ste da radite 11. maja? 11. maja, tako je. Opet je dozvoljeno rad restorana, pa zato smo i počeli da radimo tada, jer to je glavna problematika bila, gde se ljudi zajedno okupljaju. Ono što je specifično za SP Resort, to je za Staru planinu, ona je organska jedna kiseonička oaza, hajde kažemo zona. Tako da faktički tamo nemamo klimatizacije u objektima, nego prosto otvori se prozor i to je sve što treba, ali ulazi vam kiseonik. Leti je to jako specifično, evo pred predstojuću sezonu letnju, to je stvarno prava stvar, jer prosto tamo ne prelazi temperatura preko 27 stepeni. Nije se desilo još. Kad su najveće vreline, a čujemo da će i ovo leto biti i sušno i vrelo, prosto tamo je taj kiseonik. Ali nema ni velike vlažnosti vazduha? Nema. Što je šteta, pošto malo kuburimo, posljednjih godina kuburimo sa vodom, ne sa snegom, nego sa vodom, upravo zbog tih suša, brzo presuše ti izvori i onda je tu mala problematika, ali država prosto radi svoju priču konstantno i to baš sam zadovoljan sa tom pričom, jer sam baš u takvom timu na čelu sa
predsednikom i predsednicom vlade, tako da faktički ništa ne nedostaje turisti. I ono što jeste lepo, izvinjavam se što ste rekli, moja Srbija je stvarno naša Srbija i treba je videti, jer toliko lepih stvari imamo da vidimo, pa i na Staroj planini, naravno. A strepite li sada od ove predstojeće sezone? Kako će se ovo sve odraziti? Pa mislim da, ovako bih ja to rekao, svi mi koji smo u turizmu planinskom ne strepimo od ove sezone. Znači, jeste prekinuto 20. marta, mi smo imali ubedljivo najjaču sezonu od otvaranja uopšte turističkog centra Stara planina. Ali, prosto vidimo već sada, ko bi sada očekivao da se 70% hotel Stara planina napuni? Ili ti hotel Babin Zub koji ćemo otvoriti, ili planinarski dom takođe koji ćemo otvoriti, jer to su sva tri objekta SP Resorta gore na Staroj planini. Ono što strepim je sledeća stvar, ali to je za neke druge institucije državne, prosto ne rade sva javna preduzeća svoj posao onako kako i treba. Drugim rečima, javno preduzeće za razvoj Stare planine bi trebalo da razvija tu Staru planinu, i to su glavne opaske gostiju. Znači, razvoj Stare planine, mi već godinama imamo upravo samo te objekte koji su od 2012. Ali obećavam i ja, generalno sa svima u državi sam već pričao, i taj deo priče će se promeniti. Dakle, najavljena nova lokacija, tako Merošina, Oblačinsko jezero, novi rezort. Tako je, i to je taj novi rezort. Ja volim da kažem, pošto sam bivši sportista, volim da kažem sportsko-rekreativni, lovno-ribolovni. Eto, malo je duži naziv, ali je stvarno to tako. Lovno-ribolovni, zato što iz celog sveta su dolazili kako na Staru planinu turisti iz raznih pobuda, tako isto, ali pre svega da odmaraju, a i da rade, tako isto i u novom rezortu će dolaziti pre svega i da love i da se bave ribolovom, jer Oblačinsko jezero je prelepo. Ja volim da kažem, mi nemamo more, Srbija nema more, ali u svakom slučaju, eto, jugoistočno more neka bude srpsko-nišlijsko more. Jedno od. A kongresni turizam, koliko njemu posvećujete pažnje? To je nešto što najvećim delom smo upravo na kongresni turizam posvetili pažnju, zato što normalno zimski period je i na Staroj planini sjajan, a konstantno smo beležili dobitke, to jest rast turista, i u prošloj godini po relevantnim podacima državnih ustanova mi smo ostvarili 24% rasta turista u procentualnom smislu, ostvarili rast najveći u Srbiji. Ali u svakom slučaju i leto je sjajno. A upravo taj deo je, bile su rupe, da kažem, u našem poslovanju. Kad kažem rupe, i taj deo priče se svodi... Nije bila ujednačena poseta, da tako kažemo, između zime i leta. Tako je. Ali u svakom slučaju, posljednje dve sezone, te između, to jest periodi kad nije letnja sezona i zimska, su bile jako dobro posjećenje. Naravno, opet najvećim delom državne firme su dolazile, ali isto tako i raznorazne privatne firme, a i posete neke malo čudne. Već petu godinu za redom će se snimati bolivudska produkcija i na Staroj planini, upravo na Staroj planini. A oni snimaju to stotina godina, tako da za to ne brinemo. Mi smo govorili i o putnoj infrastrukturi. Da li je ona dovedena sve u optimalno stanje? Pa, ona konstantno se obnavlja, da kažem, ali dosta toga je već napravljeno, i nov asfalt je stavljan, kao i u bezbedonosnom smislu znakovi su stavljani. Ali ono što je kuriozitet je sledeće, da ćemo od koridora 10 istočnog kraka koji ide ka Bugarskoj, a Bugari su nam takođe bitni turisti, iako imaju oni svoje planine takođe, ali i delimo Staru planinu isto i sa bugarske strane takođe sa njima, dolazit će se putem koji će biti dužine samo 38 km. Drugim rečima, od koridora, to je Sopotsko-Pirotske petlje koja se trenutno pravi i za godinu dana će se ona završiti, nastavit ćemo da radimo nov put ka Staroj planini i ka krovu Srbije, to je SP Resortu, 38 km, što znači da za 45 minuta će se stizati na 1500 metara nadmorske visine. I hoću da dodam i ovo, sve u našim objektima postoji za jedan pravi, velelepni, faktički turistički hotelirski objekat, kao što jesu Stara planina, Babin Zub i planinarski dom. Ali kada dođe čovek da radi, isto tako se dobro odmori, dobro naspava, a i odradi ono, baš na tim kongresima i tim buildinzima, odradi ono zbog čega i došao. Evo, tu su i ljudi, pa neka oni procene. A ja jedva čekam i uvek volim da kažem, dobrodošli na Staru planinu i na krov Srbije. Hvala, gospodine Karadžiću, na gostovanju.